Pozdrav gang, dobrodošli vo treći video vo ovaj kanal. Sad ću vam ispričat zašto ne radim vloga, jer sad moram kupit mikrofon još i fali to. I poslije iduće ćemo reci ga kako se zoveš, kako se vikše. После i сега mora da kupime prvo. Možda ќе se gledаме, ne znam pred koliko gledala. I ja sam si naručio naručio sam jednu majicu Duksa, šta još, hlače i to je bilo to. A mi se vidimo vo četvrtu video. Ćao!